to. Neću. Neću da te lakne. Ovo napolju da uradiš. U životu ti se ne bi obratio. Što bi se tebi obratila? Što bi se ja tebi obratila? Alo, a zašto moraš da mi jebeno prebacuješ svaki put? Ja ne razumem. Ja moraš svaki... Boli, alo, bre! Ali ti ja imamo vezu i ti ja se volimo. Zašto moraš da konstantno me ubijaš u pojam? Ne razumem. Ništa ti nisam rekla. Svaki put! Ništa ti... Svaki put! Svaki dan! Svaki dan! Svaki jeb... Alo, svaki jebeni dan. Boli me kurac, bre, ko ti... Skloni ruku sa mojih usta, nećeš više da me hvataš, jel ti jasno? Okej, prestani, molim te, nećeš... Nemoj da si me uhvatila za usta, jel ti jasno? Jel ti jasno? Nemoj da se deraš na me. Alo, molim. Nemoj da me hvataš za usta. Stani, dođi vamo sad. Mrš bre. Teodora. Mrš bre. Teodora. Još jednom povisi tako glas na mene, još jednom. Molim, a ti šta radiš? Nešu bre da se rastavim s tobom.